mnogi ih obožavaju, a neki ih ne bi ni probali. Međutim, kada probaju, onda im se mišljenje uglavnom drastično promeni. Jedan je od najboljih srpskih specijaliteta koji se vrlo često nađe na trpezama, posebno za praznike i tokom zime. Mnogi imaju recept, a mi smo došli ovde na domak Smedereva po jedan od najboljih u Srbiji. Razgovaramo sa Stevanom Vasićem. Stevane, pre svega dobar dan, hvala što govorite za televiziju RAS i hvala što ste nam primili u vaš topli dom. I da upoznamo vašu divnu porodicu sa kojom radite ovo što radite, a to je da pravite pihtije za koje kažu da su baš dobre. Dobar dan i pre svega dobrodošli u naš skromni dom. Da, mi pravimo pihtije i pravimo jako dobre pihtije. Došli ste da se uverite. Iza nas imamo neki ljudi koji nas podržavaju. Da, kažu da je za pihtije jako važno da su kvalitetne sirovine i da je dobar recept. Pa ćemo pričati i o tom receptu i o tome kako nabavljate materijal, ali pre toga bih voljela malo da upoznamo vas sa našim gledaocima. Pa evo, to nije vaše primarno zanimanje, ne bavite se kuvanjem. Upoznajte nas sa tim šta radite i kako ste došli na ideju da počnete da pravite pihtije. Bavim se vatrostalstvom, radim za jednu kompaniju, to je firmu iz Beograda. Terenski poslovi, pravimo i kotlove, peći, postavljamo u pogon i to je to u suštini oko mog zanimanja. Pihtije su na hobi. Kako smo došli do toga, ne znam, možda iz revolta jer smo na par... Ja volim pihtije, žena i ne baš, Sara ih obožava, ove naše, da. Sara je vaša ćerkica koja ima samo 10 meseci, to moramo da kažemo. I ja sam videla video jedan gde ona jede pihtije, mi ćemo je danas snimiti, nadam se da će biti raspoložena. Voli pihtije. Sara jede sve, Sara nam je čudo, deteta, Sara je čudo. Dobro, ali računajući da volite da kuvate, znači jede pravu, zdravu hranu. Da, jede zdravu hranu, ako ništa to. Još samo počnemo da proizvodimo organsku hranu, a i to planiramo tu. Planu neku malu bašticu. Vi ste došli na ideju da pravite pihtije. Kako? Pihtije... Razgovaram o cateringu konstantno, baš neko vreme pričam o hrani, pošto se ja ne bavim, nisam kulinar, nisam kuvar, ali volim da kuvam, to mi je neko nasleđe od majke, majka je carica u kuhinji, svi volimo njenu hranu i izgleda sam ja povukao na nju, a i burazir. Pihtije, nemate gde da kupite dobre pihtije, najrealnija priča je da nemamo pihtije, na par mjesta sam kupovao iz revolta, rekao ženi daj da probamo da napravimo mi. Onda sam tu od majke uzao neki recept, malo smo ga prepravili, malo nešto dodali, ona to pravi po nekom starinskom, mi smo to modernizovali malo. Znamo da pihtije ne voli baš svako, ali ko ih proba, iako su dobre, ostaje, svake zime se vraća na pihtije. Nije teško napraviti pihtije. Dobro, pričat ćemo o receptu, ali kad ste rekli da majka voli da kuva i da vam je prenela tu ljubav, šta je to lepo što ste jeli to domaćinsko u kući svoje? Joj, pa sad... Šta najviše volite da jedete? Evo, pored pihtija koje toliko volite i počeli ste da ih pravite. Ne znam, pod sačem, šta god. Nešto se u posljednje vreme i burazir i ja baš držimo tog sača, to nam je nekako zadržava tu aromu i svašta nešto, od svadbarskog tog kupusa do prebranca, nemam pojma, uglavnom domaćinska hrana, ta stara. A šta vi najbolje spremate? Joj, ne znam, to bi možda žena... To nju da pitam posle. Pa dobro, šta vi mislite, u čemu ste najbolji? Nemam, stvarno. Pored pihtija, naravno. Ma pravim sve, verujem da je sve ukusno, pravim po svom ukusu. Pihtije je nekako jednostavan recept, a opet s druge strane, mnogi od toga prave, da kažem, filozofiju. Odnosno, nisu sve pihtije iste. Neke su ukusne, neke baš i nisu. Negde ima više mesa, negde manje mesa, neko stavlja iznutrice, neko ne stavlja. Kakav je to taj starinski recept koji ste vi nasledili od majke i šta je to što ste modernizovali, kako kažete? Pa, izbacili smo neke namirice. Od namirica
ovaj, koje smo izbacili, tu su uši i tu su, šta smo vam izbacili, još repove, da, to ne koristimo. Dobro. Počeli smo da koristimo sušene kosti, dimljene, koristimo svinjske noge, to nešto je nešto što mora da ostane u njima, jer to im daje... To želatin. Da, želatin, to ih ovaj, čuva. Dobro. I to je to, u suštini, pihtije su jako jednostavne za pripremu, u suštini tajna je u dugom kuvanju pihtija, e, to je malo... Ali kad kažete dimljeno meso, je li to bolje dimljeno meso nego obično? To ima neke veze? Pa dimljeno meso nam daje malo arome u svemu tomu. Ne koristimo živo meso. Imamo dobavljače s kojima sarađujemo. Tu nije to da se ogradimo odmah da ovo nije neki biznis ili tako nešto veliko. Ovo je čisto za kućne neke potrepštine i... Tako i održavam to. Ja ću samo reći da sam ja vas našla preko društvenih mreža i bilo mi je interesantno kada sam videla kako izgledaju pihtije. Mnogi ljudi imaju nekako taj osjećaj kad vide kao uf, to ne bih probala, nekako je želatinasto, ali u vašim pihtijama na tom preseku se vidi da je zapravo puno unutra mesa i kvalitetnih sastojaka. Zato smo odlučili da dođemo kod vas. Rekli ste da se relativno kratko time bavite. Pa par mjeseci, ne znam, od kada, od novembra, decembra, da. Pa ne može, ovo je posti za bebu, nije baš lako sve to postići. Da, ovo stalno nam je, tu nam je ona pažnja. Dobro, a šta je bila ideja? Evo, pravit ćemo sada pihtije po svom nekom receptu i sada kad ste to sve probali, koliko vam je trebalo vremena i koliko puta da to kuvate da biste došli do tog nekog vašeg? Joj, pihtije su svaki put različite. Za sada su još uvijek svaki put različite, još uvijek kombinujemo ukuse, nekad više bibera, nekad manje, nekad više belog luka, nekad manje, ali evo sad sastavljamo. Tačnije, mislimo da smo došli do nekog savršenstva sad. Evo, već par unazatura radimo tako i ljudi su prezadovoljni. Tako da, ostajemo na ovom receptu. A ide obavezno beli luk, jel? Da, obavezno. Pihtije bez belog luka su... Drugačije, jel da? Nemaju tako intenzivan ukus u stvari. Tako je. Ali ima ljudi koji vole bez? Pa, ima. Ali uglavnom naruče, kad naruče pihtije, daju nam do znanja da žele bez belog luka, mada ja mislim da se pokaju posle, ali... Dobro, treba da probaju jedno i drugo. Rekli ste biber, šta još ide od začina? Koristimo biber, Ništa, to je najjednostavnije, to da bi se osetio ukus mesa, verovatno. Biber belog luka ostavimo u kuvanju, nešto belog luka dok se kuva, nešto belog luka pri nalivanju tanjira. Biber, lolber, dobar je zbog tih nekih gasova koje se stvaraju. Ne znam šta koristim. Inače je vrlo lekovit. Sad upravo gledam u začine pa se pokušavam da se setim, ali kažem vam, svaki put je to... A jeste li isprobavali recimo to sa začinima da menjate ukuse? Mislim da sa njima ne treba previše eksperimentisati. Ono što sam probao i što mi se sviđa, ja leva paprika u njima, da ona njima daje neku drugačiju boju malo i onda su ljudi tu možda i skeptični, ne znam kako to funkcioniše, ali držimo se sad nekog prostijeg recepta jer verujem da im to daje najbolji ukus i miris. Čuli smo otprilike šta ide, ne moramo baš sve da otkrivamo do kraja. Da, imamo nekih tajnih sastojaka. Ajde da čujemo nešto više o samom procesu kuvanja, pošto ste mi rekli da je to negde najbitnije i da jako dugo traje. Ja sam mislila, nisam pravila, moram priznati, pravila je recimo moja majka i to videla sam otprilike, da se to kuva nekih 5-6 sati, ali vi mi sada kažete da je to kuvanje od 2 dana. Ne znam koje količine se kuvaju, ali mi kuvamo ovde u ovom loncu, ne znam koliko litara staje unutra. Mi to kuvamo 40 sati, otprilike 2 dana. Na 2 dana izbacujemo tur, neki 20 tanjira. I ne znam, ja verujem da je tajna u samom kuvanju pihtija i ukusu i da bi se sve te arome oslobodile iz mesa, iz kostiju, iz začina. Ja verujem da je tu potrebno dosta duže kuvanje. Tako da eto, mi to tako. Znači svi sastojci se stave u lonac? Tako, sve se stavi u lonac, ide luka. Crnoga luka, obavezno glavica do 2, malo šargarepe, paškanat kako kad, nikad nije na odmet. I to se u suštini kuva. I to bude to. I kuva. I onda kada se skuva posle, koliko se reka, 40 sati? 40 sati, da onda procedimo sve to, da ne bi u pihtijama da ne bi bilo kostiju, jer od rebara, nemam pojma, koristimo suva rebra, to je dimljene suve kosti i rebara. Od sečanja bude onih sitnih koščica koje mi ne možemo, ako se ne seče testerom ili šta već,
onda mi to procedimo, meso se odvoji da se ohladi malo, pa se rasparča. Neka merka, otprilike mi to na oko, naše porcije su često 50 grama, to nam je neka zlatna, tu smo se našli, to nam je najbolja količina za prodaju, gramaža. I to je to. Stavi se meso, prelije se čorba preko. I ostavi se na hladno. Ne, onda se doda malo svežeg luka, belog, i onda to ostaje na hladno. Mi to držimo u frižideru, 20 tanjera napravimo mesta, poklopce, to se poklopi, ne pušta aromu. Dobar. I ohladi se i tako. Znači, za pihtije je jako bitno da bude malo hladnije vreme. I za posluživanje i za sve ostalo. Znači, baš sam to htjela da vas pitam, zašto se baš prave samo tokom zime, jer zapravo ti sastojci imamo ih i preko godine. Zato što se preko, ako se nalaze u nekoj toploj prostoriji ili ono, one se malo opuste i ne budu tako želatiniste kao što su kad se ohlade. Pa boga mi, to je fizički naporan posao. Naručuju nam ljudi za slave i ovo sad napomenemo da ih ne treba držati u prostori ili toplio ili ne više, to se po 10-15 minuta maksimalno i onda se sklanje, moraju da se sklone jer onda više nisu kao želatinisti. A rekoh sada, to je i fizički težak posao, treba sve to uraditi, očistiti od kostiju, procediti, nije baš tako lako. Vi sada tokom čitavog tog procesa kuvanja morate da pratite, jer vidim da kuvate na Smederevcu, jel? To mora stalno da se vodi računa. I Smedereva, da. Da, pa mi kuvamo, ovo je prilika. Ja ne znam sad kako, da li bi se to isplatilo ovo što ljudima u gradu da kuvaju. Ako se kuva toliko dugo na šporetu, na plinu, na struji, to i potroši energije, struja nije jeftina, mora to. Svi računi su svakog mjeseca dolazi, treba da se plati svašta nešto. Da. A stalno nam skaču cene i onda nam koristimo Smederevac. Ujedno se i grejemo, kuvamo pihtije. Sve ste lepo to. Sve smo mi to osmislili, da. Dobro, a vaša supruga, rekao ste, ne voli pihtije, ali ipak vam pomaže u poslu. Da, ona je glavna tu, ona nam zove, ona se bakši oko belog luka, čišćenja, seckanja. Pomože mi da nalijem tamo. Ja u suštini radim ove malo teže poslove, podizanje i tako to. U početku nisam baš bila za to, ali sam vremenom vidjela da ima, mislim, male zarade i da se njemu to dopada, tako da sam se pridružila i sad zajedno učestvujem. Podržavaš ga onome što on voli. Dobro. I koliko je tebi naporan i težak taj proces kuvanja, s obzirom da imaš dete u kući od 10 meseci? Pa uglavnom radimo to kada ona zaspi, tako da se nadamo da će da zaspi pre 9, da bi uspeli to da završimo pre ponoći. Tako da u suštini nije toliko teško. Nije sam proces toliko težak, tako da... Dobro, čuli smo i da se tebi pihtije nisu dopale, ali u jednom trenutku si ih jela. Pa ajde, ispričaj nam šta se tebi tu sviđa, šta se ne sviđa i da li planiraš uopšte da u jednom trenutku ipak rešiš da se pridružiš suprugu? Pa to ćemo vidjeti, međutim, nisam nešto, mene ne oduševljava. Ne sviđa mi se tekstura. Tekstura je u pitanju. Da. A ukus? Ukus je okej, ali tekstura ne. Dobro. Reci mi, šta ti kažeš, kako ljudi reaguju kada probaju pihtije? Se njima to sviđa? Si prisustvovala nekad nekoj degustaciji? Degustaciji nisam. Moji roditelji su probali, tako da oni kažu, oni daju savjete. Da li je dovoljno slano, da li ima dovoljno belog luka, mesa i tako to. Ali ovako nisam prisustvovala, ali kažu da su odlične. Reci mi, čuli smo da vam je plan da se bavite hranom. Je li to i tvoj negde plan da se pridružiš, da pomažeš ili da ti to bude posao, ako bude recimo neki restoran ili... Pa ja ću da budem podrška tu. Pridružit ću se, ali ja planiram svoj posao da... Šta bi ti, mislim, kakav ti je plan? Čime ćeš se baviti? Pa ovo što sam završila, nadam se da ću naći posao u struci. Tako da ja ću tu biti podrška. Kada ste napravili te prve pihtije za koje ste mislili da su baš dobre i
kome ste ih ponudili, kada su ljudi to probali, šta su rekli, koji su bili utisci? Joj, ne mogu se setiti. Mislite, nove prve sad posle... Pa mislim, prve koje su po vama bile vaše, te, pa, po da, vašem naše, receptu. Pa to je bilo odmah, od početka, pre par meseci. Joj, ne znam ko je to kupao. Pa uglavnom tu familija, rodbina. To se, ja dobro, da prvo to ti najbliži mislim, da probaju. Nije familija, rodbina, nego su oni tu, jedan tanjer, dva, hoće ovo, hoće neko drugi. Tako. E, pa smo počeli izbacujemo društvene mreže. Jer što da ne, počelo je to da se, ljudi uglavnom pozovu da probaju, iskoriste ove kupe, jedno, dva tanjera, jedna, dve porcije. Probaju i nakon toga se to ili pročulo ili šta već, uglavnom sad imamo neke ljude i stalne i nove i moramo da smanjujemo porcije, neko bi da kupi više, ne, onda moramo to da raspodelimo malo, a ne znam zašto se ne odlučimo za još jedan lonac, ali rekog da isparava, to je baš... Da, možda bi trebalo da imate neku prostoriju gde biste samo to radili. Da, pa ko zna, možda u planu, ne znam. Pa dobro, ako to tako ljudi reaguju, kad kažete pročulo se, nije se džabe pročulo. Pa da. Najbolje je kada je to, kada se proče, odnosno kada ljudi probaju pa preporuče. Onda su to pravi kupci koji stalno kupuju. Da. Pa, rekoh, malo pre smo pričali, jedna od priči za same pihtije i pokretanje toga je što ja volim pihtije. Ana kaže mi ne toliko, ali ja baš volim, obožavam. To mi je zimska, ne svakog dana naravno, ali evo ne pamtim kad sam zadnji put sad, možda nedlju dana sam jeo pihtije. Samo ih probam. Da. Kad se skuvaju, ali nemate gde da kupite pihtije dobro. Probim mesarama po prodavnicama, sad ne znam ko to prodaje. Uglavnom su po meni nekvalitetne i koriste one želatin i svašta nešto. Da, to sam negdje pročitala, da postoje takozvane lažne. Lažne pihtije. Kakve su to lažne pihtije? To po restoranima, vjerojatno kad hoće na brzaka da ispremi. Skoro pre, pa tako, pre 2-3 mjeseca sam bio na terenu u Mladenovcu. I svratio sam u neku mesaru, nije mesara, pečenjara, tako nešto. Dobro. I vidim, ugledam tanje pihtije, lepo zapakovan, lepo izgleda i na oko. I tu sa kolegom nekim rukovali da uzmemo da probamo. Uzeli smo prvo što nisu bile jeftine, bile su nešto papirno skupe, donali kući, niti ima mesa, niti mirišu na bilo šta, ne na beli luka, niti su nekog povrća unutra, nešto, baš. A i stavlja se i povrće, jel? Ma, oni pa, no, oni stavljaju, mi ne stavljamo, da. Mi stavljamo u kuvanju, kažem, jednu do dešeg repi, čisto zbog arome i crnog luka. Inače, u same pihtije ne stavljamo, ne stavljamo ništa od povrća. Uglavnom, nisam bio zadovoljan, kupio sam na još par mesta, probao tu nešto, negde onako, negde ovako. I kažem, ženi rekao, ajde da probamo mi, što da ne. Jer se kupuju, ljudi vole, jedu pihtije. Ne može da ne bude dobro. Da. Skuvamo kvalitetno, imamo tu neki odnos zarade, nešto ne preterano, koliko nama tu nešto odgovara. Zaradimo dovoljno, koliko sati uložimo u to i koliko uzmemo novca, to nam se poklapa i onda je to okej. Okay. Nije loše. Dobro, to vam dođe kao neki hobi od koga možete malo nešto i da zaradite, a u tome uživate. Da. A i možda putanja za neki restoran ili tako nešto, neki biznis. Aha, to je u planu. Pa ne, pojma, još uvijek razgovaramo o tome. Planiramo, ne znamo čime ćemo da se bavimo nadalje, planiramo nešto svoje da otvorimo, pa šta bilo, da li prodavnica, da li brza hrana, da li restoran, nešto. Ali u svakom slučaju se vrti sve oko hrane. Da, pa meni da. A ja se nadam da će Ana tu nešto da se uključi. Da. Ana će da se bavi, nadam se, svojim poslom. Da. U struci. Kako ljudi koji jednom probaju, jel se oni uvek vraćaju, šta kažu? Da, dolaze. Šta im se sviđa? Dolaze. Po čemu se razlikuju te vaše pihtije od nekih drugih koje možemo da... Uglavnom se oni sami, sami povedu temu toga oko toga koliko su dobre. Dobro. Dođu tu, vrate se. Uglavnom tu prodajemo na kapiji. Imamo i dostave, ne znam, preko 10 činija, 10 porcija mi odnosimo, što da ne. I dolaze, da. A komšije i to? Komšije, pa ne znam, novi smo. Poznajemo, aha, vi ste novi ovdje u kraju? Da, ovdje smo novi u kraju. Ne poznajem komšije tu, ali nismo još uvijek neke odnose. Kratko smo tu. Mislim da će to sve biti u redu kad probaju vaše pihtije. Da. Pa evo, pričala se i tu porano. Čuli smo kakvi su vam planovi. Planovi su da se bavite možda hranom, otvorite restoran, mi vam zaista želimo, a vidim da imate volje da radite, da ste vredni i da ste zajedno, što je jako bitno, da vas supruga podržava, pa vam želimo da u tome uspete, a ja ću samo da vas pitam kako ćete vašu suprugu da nagovorite da jede i da zavoli pihti?
Nagovorio se. Nagovorio sam je da proba. Dobro. Probala je i mogu vam reći da je jela te pihtije i onda se nešto posle toga opet okrenulo u njoj. I to znate je bilo šta, to. Ona je mlada, a to sad bit će onako ponavljamo se, ali kažu pihtije idu sa godinama. Jest, tako da tako. Ima za nju vremena da počne da jede, godinama, da jede pihtije. Tako. Hvala vam najljepše što ste sa nama podelili ovu vašu priču. Želimo vam mnogo uspeha u daljem radu i mnogo sreće. Naravno, supruga da se bavi svojim poslom, a vi da uživate u kuvanju i da u tome uspete. Hvala vam.